Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić u predizbornim razgovorima. Miroslav Aleksić, jedan od nosilaca liste Srbija protiv nasilja na republičkom nivou. Dobro veče, hvala Dobro što ste večer, ovde. hvala na Listu, pozivu. Da kažemo, čine Stranka slobode i pravde, Narodni pokret Srbije, Zeleno-levi front, Ekološki ustanak, Demokratska stranka, Pokret slobodnih građana, Srbija centar, Zajedno, Pokret za preokret, Novo lice Srbije i Sindikat Sloga. Tako je. Završni miting bio je juče u Beogradu. Procene ljudi koji se bave procenama izlaska građana na ulice od 8. maja ove godine, 10.000 ljudi prisustvovalo. Jeste zadovoljni? Je li bilo više, manje? Pa ja mislim da broj ljudi nije toliko bitan. Da, bilo je jako puno ljudi. Važnije je to da su ti ljudi došli sami, sipali su svoje gore u automobil, niko ih nije trpao u autobuse, nisu imali autobuse, nisu imali radnu obavezu, nisu bili ničim ucenjeni i pritisnuti da dođu. To su ljudi koji su došli da se bore za slobodu i za normalnu državu i normalno društvo. Ljudi koji su spremni da se bore protiv ovog rasturanja države. I meni je ta energija zapravo koja je sinoć bila na tom skupu važnija od broja ljudi, a bila je jako dobra energija, pozitivna energija, a naravno i bilo je jako puno ljudi. Dakle, ali je takvih ljudi sa tom pozitivnom energijom koji su dolazili od svoje volje od maja do ove jeseni bilo mnogo više na ulicama, onda kada se protestovalo zbog strahote koja se dogodila u školi Vladislav Ribnikar u Beogradu i u dva sela kod Mladenovca. To je bio Pokret Srbija protiv nasilja. Sada je to predizborna lista. Zato vas pitam da li ste zadovoljni sa tih 10.000 i da li tih 10.000 u poređenju sa onih 50 i 60 pokazuje da vi ipak niste jedini baštinici Pokreta Srbija protiv nasilja. Pa da vam kažem nešto, to Srbija protiv nasilja, mi na izborima smo logičan sled događaja s obzirom da smo mi sa građanima organizovali te proteste i jedan od zahteva je bio održavanje izbora 17. decembra koji se dogodio i mi smo... Kada je bio taj zahtev? Pa bio je, kako da ne, mi smo tražili izbore. Vi ste tražili izbore u septembru? Ne, mi smo tražili izbore u decembru, da se održe do kraja godine. Da, da. Ali izbori nisu, održavanje vanrednih izbora nije bio zahtev protesta, ne, nije bio Srbija zahtev protesta, nasilja. Ali da, da. Onda kada vlast nije htela da ispuni ni jedan zahtev i bez obzira na to što je u nekim momentima bilo i stotine hiljada ljudi na ulici Beograda, kad se shvatilo da oni to neće ispuniti, mi nismo imali drugo nego da kažemo građanima da smo mi ti koji se obavezujemo da ćemo ispuniti te zahteve protesta, da bi mogli da dođemo priliku da ispunimo, moramo da tražimo vanredne izbore. Tražili smo izbore, došli smo do njih i idemo kao koalicija Srbija protiv nasilja sa prvom i osnovnom stvari programa, a to je ispunjenje svih zahteva. Kako ćete da ispunite, hajde odmah to da vas pitam, kako ćete da ispunite zahtev građana Srbije da se ukinu štampani mediji koji šire dezinformacije, mržnju, dakle štampani mediji i tabloidi koji šire mržnju, nasilje i krše svakodnevno novinarski kodeks? Dakle, sve zahteve protesta, kao i druge probleme, možemo da rešimo onog momenta kada raščistimo situaciju u pravosuđu, kada uspostavimo nezavisno, profesionalno pravosuđe koje će sprovoditi dobro, zakone. Dobro, ali, da bi došli do toga, apsolutno je to važno. Dakle, jer da mi imamo pravosuđe, onda bi REM radio svoj posao, jer bi bili sankcionisani i odgovorni za nepoštovanje zakona, a kad bi REM radio svoj posao, Pink i Happy ne bi imali nacionalne frekvencije, zato dobro, što krše ali zakon. Ali vi kažete, oduzimanje, znači zahtev broj 4, gašenje štampanih medija i tabloida koji šire lažne vesti i podmetačine i konstantno krše kod. Koje biste medije tabloide ugasili? Dakle, ovi tabloidi koji su pod kontrolom režima, koji truju naciju, koji truju našu decu, koji svakoga dana na naslovnim stranama imaju na hiljade lažnih tekstova koji su u prethodnom periodu objavljeni, koje mi jedino možemo da tužimo. Oni stvaraju ambijent nasilja u društvu, oni sprovode nasilje. A pritom, ti tabloidi se uglavnom finansiraju iz javnih preduzeća, odnosno novcem građana Srbije. Koje biste ugasili? Pa svi ovi koji se pojavljaju, pa ne, da vam ne nabram, Informer, Alo, Srpski telegraf, to ne bih ugasio, nemojte da možda to... Ne, onda piše gašenje, dobro, to je zahtev broj 4. Dobro, to je zahtev građana gašenja, ali prvo neka oni rade na tržištu svoj posao, a ne da EPS, Telekom, opštine i svi ostali finansiraju to. Dakle, ukinut ćemo im finansiranje iz javnog sektora, a
A onda će savjet za štampu, pravosuđe, morati da rade svoj posao. I ne možete vi sada kad napišete tekst da sam ja ukrao nešto s tastom, da sam lopovao onaka, i ja sad to tužim i dobijem možda tu 50.000 dinara. Pa ne može tako. Oduzimanje frekvencija Pinku i Happy-u? Isto. Isto, REM, dakle, tome prethodi novi profesionalni smena svih članova REM-a, a onda novi članovi REM-a u skladu sa zakonom. Ništa mimo zakona. Zakon o medijima je jasno definisan, dodela frekvencije je definisala šta oni treba da imaju u programskim šemama, kako se ponašaju, i oni i jedni i drugi su davno već prekršili pravila funkcionisanja i poslovanja i već su trebali da ostanu. I smenili biste rukovodstvo RTS-a? Rukovodstvo RTS-a, da, zato što je to javni servis Republike Srbije, plaćamo ga i vi i ja. Ali pazite, u zahtevu za smenu rukovodstva RTS-a zbog programa koji podstiče nasilje i agresiju. Između ostalog. Ali ne samo to, već i način na koji RTS obavlja funkciju javnog servisa u skladu što je definisano ustavom i zakonima ove zemlje da treba da rade. Dakle, oni se ponašaju kao servis režima, a ne građana Srbije. Dakle, ovo što obećavate praktično nisu potezi prekog suda. Je li neko video sinoć prilog RTS-a, recimo sa sinoćeg skupa, gde je bilo, kažete, 10.000 ljudi, možda bilo i više, neki kažu da je bilo 12.000, nije bitno. Jel ste videli kako su izveštavali tokom protesta? Jel ste čuli jednu reč o tome da sam ja na konferenciji obelodanio u Skupštini sa kolegama pismo do koje je došlo do nas, a gde Aleksandar Papić nešto piše Vučiću i govori se o 25 miliona evra uvećanja. Kako do vas u predizbornoj kampanji? Ili o Jovanjici, ili o bilo čemu. Kako do vas u predizbornoj kampanji dođe pismo koje razotkriva malverzacije? Nije ono došlo u predizbornoj kampanji, došlo je mnogo ranije. Što ga niste pustili ranije? Nisam ga pustio ranije zato što smo morali da proverimo da li nije određena nameštaljka i morali smo da dođemo da istražimo da li zapravo postoje veze između ovih firmi. I to smo mi radili nešto ne treba da radimo. Što bi ja to radio? Pa to treba da radi tužilaštvo ove zemlje. Treba da radi Zagar Dolovac i treba da radi Nenadić. Pa puštamo ga onda kad mi odlučimo da treba da ga pustimo. I ne da ga pustimo. Mi ga nismo pustili. Ali ja sam pozvao kako se to dođe, to je formulacija istraživačkih novinara. Kako se to dođe do tog podatka? Jel to daje insajder iz protivničke partije? Jel to daje obaveštena služba? Jel vi mislite da to, da te informacije u tužilaštvu i policiji nemaju? Ne za to, nego za sve drugo. Za svu drugu pljačku Srbije. Pa imaju. Ali su zarobljeni, niko ne sme da radi svoj posao. Jer su postavljeni šefovi koji su tu da brinu da svaki od Vučićeve, vladarove ekipe može da radi šta god hoće. Pogledajte šta se sad piše za Milana Radojičića vezano za plantaže na Kosovo i Metohiji i marihuane. To se davno već znalo za to. I baš se sad piše. Sad Zvonka Veselinović. Da. Pa piše se onda kad treba se piše. Pa, je li to neki problem? Kako pa što nije tužilaštvo ranije uradilo? Kako se određuje zašto tužilaštvo kad treba da se kaže, piše? Da. Zašto tužilaštvo? Pa zašto tužilaštvo to nije uradilo samo? Evo to pismo, po mojim informacijama iz januara meseca. Što je bilo tužilaštvo ranije? Jer ja trebam se bavim time? Ne. Ja trebam se bavim programom, trebam se bavim razgovorom sa građanima kako da kroz institucije nešto uradimo, ne da budem istražitelj. Ja to nisam. Važan deo vašeg programa se odnosi na pravosuđe i o tome ćemo sada da pričamo, ali pre toga, da li se vi spremate za pobedu posle 17. decembra ili za borbu i dokazivanje da su izbori pokradeni? Ne, mi se spremamo za pobedu i ja mislim da ovo nije pobeda opozicije, to bi bila pobeda Srbije, jer svaki dan opstanka na vlasti ovih ljudi znači dalji nastavak propadanja Srbije, dalji nastavak siromaštva, dalji nastavak nepravde, nasilja u društvu i svega ostalog. Dakle, ova vlast ne može ništa bolje da napravi u Srbiji, dakle, to je svima danas jasno. I borimo se da Srbija sve to pobedi i to je elementarna stvar. A što se ali tiče može, glasanja... Ali može da stvori atmosferu, odnosno može da napravi izbore koji nisu regularni. To vi tvrdite poslednjih dana dosta upadljivo. O tome govore vaše kolege koji su članovi Republičke izborne komisije. O tome govorite vi. Juče ste tražili da birački materijal štiti Ministarstvo unutrašnjih poslova tokom celog izbornog procesa. U jednoj rečenici, u obraćanju na jednom od skupova kažete da su izbori pošteni, drugačije bismo pričali. Ako izbori nisu pošteni, zašto na njima učestvujete? A šta je alternativa?
da stojimo po strani i da kažemo, pa evo, neka vlada dok oni hoće, pa da molimo Boga da se Vučić jednog momenta povuče. Pa mi moramo se boriti, pa neće nama pokloniti vlast. Pa oni su jedna kriminalna družina, opstanak na vlasti, njima je opstanak na slobode, oni to znaju. I upravo to što mi sada radimo, radimo da bi upozorili institucije, javnost i sve posmatrače, i međunarodnu zajednicu i građane Srbije šta se dešava. Nismo mi slučajno to uradili. Zapravo vidite sami koliko fantomskih birača, odnosno poziva za glasanje, dolazi sada nekih ljudi koji ne žive u Beogradu. To je jedno tema. Ali objasnite građanima da papir koji je poziv za glasanje ne znači ništa. A šta znači kad na vašu adresu stigne poziv neko ko ne živi? Objasnite ljudima da ukoliko tih milion fantoma nema u biračkom spisku, da ti ljudi sa tim papirom koji je stigao ne mogu da glasaju. Da, ali je on u biračkom spisku, on ne bi dobio taj listić da nije u biračkom spisku. Tu je suština. Ne, nije tu suština. Kako nije? Nije tu suština. To bi bilo tako ukoliko ste proverili da li su sve te, svi ti papirići zaista i ljudi koji se nalaze u biračkom spisku. Pa jesu. Oni jesu, tome je problem. Republička izborna komisija je izašla sa podatkom da je u Beogradu u odnosu na prošle izbore 13.000 ljudi više. Dakle, nema desetina hiljada i miliona više Srba iz Bosne, iz Crne Gore, iz Ujedinjenih Emirata, migranata. Samo sad kad oduzmemo ovaj broj ljudi koji su umrli, koji ne bi trebalo da budu u biračkom spisku ili su očišćeni, pa onda se dodaju ovi drugi, onda možemo da dođemo do te brojke. Dakle, ili imate vi o tome dokaze? Dakle, to bi stvarno birački, bilo da strašno nešto. Da je tako. Imate li vi dokaze o tome? Birački, ma mi pozivamo institucije da rade svoj posao. Naši članovi u RIK-u će uraditi sve što je do njih. Tu nema nikakve dileme. Tražimo od policije da radi svoj posao i kad je u pitanju kupovina glasova, i kad je u pitanju bugarski voz, i kad je u pitanju pritisak, i kad su u pitanju incidenti na biračkim mestima, zaštita biračkog materijala, prosto samo da rade ono u skladu sa zakonom. Mi smo njima rekli to, zato što naprotiv, mi ne želimo nikakve nemire. Mi želimo da 17. uveče na vlast čestiti, da kaže čestite na rezultatu, pobedili ste, i da od ponedeljka sledećeg mi možemo da pravimo novu vlast. Ja bih to želeo da se dogodi. Ali ja nisam siguran, znajući da su ovo Miloševićevi đaci, da će to pristati da uradi. A da li će se dogoditi da ukoliko vi ne dobijete onoliko glasova koliko je potrebno da se proglasi vaša pobeda, da vi kažete, ok, dobili smo manje i idemo dalje. Ili će se tada potencirati priča kao neka vrsta izlazne strategije o krađi izbora? A ne može priča da se potencira. Znači, krađe ili nepravilnosti ili ima ili nema. Ako ih ne bude bilo, ako izbori budu bili uredni, mi ne možemo da se žalimo na neravnopravnost medijsku jer smo prihvatili da učestvujemo u takvoj utakmici, ne možemo da se žalimo na institucionalnu kampanju, ne možemo da se žalimo na to što je Aleksandar Vučić, koji nije kandidat ni na jednim ovim izborima, nosilac listi, nosilac kampanje, jer smo to prihvatili. Prihvatili smo neravnopravno da uđemo. Zbog Srbije, zbog dece koje su stradali, zbog svakog čoveka koji je žrtva ovog režima. Ali nećemo da dozvolimo da nas kradu na biračkim mestima preko svega toga tako što će kupovati, ucenjivati, falsifikovati zapisnike, menjati izborni materijal i ostalo stvari. Da li je misija OEBS-a koja se bavi, onaj njen deo koji se bavi Odeljenje za demokratske institucije i ljudska prava, koji se bavi praćenjem izbora godinama u Srbiji, misija koja dolazi u punom kapacitetu, a to znači 30 dugoročnih i 250 kratkoročnih posmatrača, kratkoročni na dan izbora, predstavnici Evropske unije, Evropskog parlamenta, predstavnici ambasada ovde iz Beograda, vaši predstavnici u Republičkoj pokrajinskoj izbornoj komisiji, izbornim komisijama u Beogradu i u ostalim mestima na lokalu gde se održavaju izbori, 20.000 kontrolora liste Srbija protiv nasilja. 25.000. Da li je to neka ipak garancija da ovi izbori mogu da se održe u atmosferi koja nije atmosfera koja vodi krađi? Ja se nadam da jeste, zato što smo uradili sve što je bilo do nas kao liste Srbije protiv nasilja. Taj broj kontrolora, odbira i međunarodnih misija koje dolaze takođe ukazuje na to da će sve biti pod reflektorima, ali to ne garantuje da neće biti problema. Prosto to je tako. Mi možemo da utvrdimo nešto. Vi imate situaciju da je ODIR dao preporuke iz prošlog izbornog ciklusa vrlo jasno definisane. Nijedna jedina nije. Da, ali tu uvek je dobra rečenica. Znači, bilo je izbornih oni mogu da konstatuju, a mi moramo da branimo rezultat. Ali ne u meri, to je ta, znate ta rečenica, ali ne u meri koji su mogli,
koja je mogla značajno da utiče na izborni rezultat. Da. Tako je bilo prošlih godina. Beograd. Analitičari, istraživači javnog mnjenja, veliki broj građana uveren, a i vi, uvereni da je Beograd šansa, prva šansa za promenu vlasti. Kažu istraživanja da nemate sami većinu potrebnu da biste sami napravili vlast u Beogradu. Sa kim do te većine posle 17. Pa vidjet ćemo ko će preći cenzus, ko će napraviti kakve rezultate. Ja nisam siguran da sada jedno istraživanje i jedan analitičar može da proceni rezultati u Republici u Beogradu, s obzirom na to da se teško dolazi do građana koji hoće da učestvuju u anketama, s obzirom na velike pritiske, mislim da istraživanja do nedelje ne mogu biti relevantna. Ni jedno koje se bude pojavilo, pogotovo što smo mi imali u prošlom izbornom ciklusu u četvrtak veče od Ipsosa podatke da će SNS osvojiti 52%, oni su tri dana posle toga osvojili 42%. Znači, to sada sve služi za manipulaciju, za kampanju. Ne mogu da verujem da vi ne radite vaše istraživanje prosto da vidite gde ste, jer ga rade skoro sve političke partije. Radimo, zato mi kažem da se jako teško dolazi do istraživanja i ja vam kažem da lista Srbija protiv nasilja će pobediti. Kako pobediti? Pa lepo imati najviše glasova. Imate najviše glasova. Tako je. Hoćete li imati potrebnih 56 odbornika? To je najprostija većina. Pa ne mogu to da kažem sada, prosto ne mogu, zato što ta istraživanja koje mi radimo... I ako nemate, sa kim ćete? Opcija je Srpska napredna stranka, Ivica Dačić, Pokret Dveri Zavetnici i Demokratska stranka Srbije i POKS. Kažu da su to sigurni i ostaje da se vidi kakva je sudbina koalicije SDS Dosta je bilo i Narodne stranke. Sa strankama opozicije svakako ćemo praviti tehničku saradnju. Ne vidim ni jedan jedini problem da u Beogradu napravimo vlast. I sa Dverima i sa Zavetnicima. Sa svima, jer tu su komunalne teme, tu nema razloga da se napravi tehnička saradnja. Jer Boško nije bio prihvatljiv za proteste Srbija protiv nasilja, iako je bio među onima koji su pokrenuli prvi. Ali je posle bilo, pa kako ko kaže, bilo je nećemo da šetamo sa Boškom fašistom. Ja lično sam zvao i Boška i Zavetnike na sastanak. I tačno je da su Dveri na tom prvom sastanku bili kao i Zavetnici. I da su prihvatili zahteve protesta Srbije protiv nasilja, stali za njih, nisu prihvatili da učestvuju u pozivanju za protest. To je se dogodilo i posle toga, kad su te krenuli protesti, kad je već to ušlo u neki zamah, onda su sad tu neki počeli neke priče. Hoćete li naljutiti deo birača, glasača Srbija protiv nasilja, ako budete ulazili u savez sa Milicom Đurđević-Stamenkovski i Boškom Obradovićem? Da vam kažem nešto. Ja ne znam sa kim ćemo ući u savez dok se ne završe izbori, ali je sigurno jedno da ćemo mi učiniti sve da se oslobodi Beograd i da se oslobodi Srbija ukoliko bude postojalo mogućnosti za neku tehničku saradnju sa opozicijom. I ja ne verujem da iko u Srbiji ko se bori za normalno društvo i za bolji život i sigurniji život u ovoj zemlji spreman na to da u ovom trenutku kaže ostavit ćemo Vučića na vlasti još neko vreme zato što nećemo s ovima da napravimo tehničku saradnju. Ja smatram da i na Republici i u Beogradu opozicija mora da bude spremna ako želi da se obračuna s ovim režimom i da zaustavi propadanje Srbije, da napravimo minimum tehničkog dogovora, ograničenog vremenski i da neke stvari... Da li je onda bilo nepametno da se u predizbornoj kampanji vaša lista, da se razvija ta polemika vaših kolega sa vaše liste, sa Narodnom strankom i sa strankom Borisa Tadića i Saše Radulovića? Pa meni se... Čiji glasovi, čiji prelazak cenzusa bi možda i vama olakšao život da lakše možete da dođete do potrebne većine u Beogradu. Pa nije tu bilo nikakve polemike. Sve vreme su napade te dve liste na našu listu. Pa ne bi to bilo pošteno da se tako... A zašto, evo recite? Evo ja sam jedan od aktera koga su napadali. Pa vi ste jedan od aktera koji je rasturio u oči ovih izbora dve političke partije, Narodnu i SDS. Pa ako to tako vi nazovete, onda to tako treba da ispada. Ocepili ste se od Narodne? Nisam se ja ocepio uopšte iz Narodne. Ja sam ostavio Narodnu stranku. A ostavili ste Narodnu? Izašao sam iz te stranke. Sve sam ostavio. To je bila moja stranka, da podsjetim, koju sam ja registrovao. Izašao sam, ostavio sam. Rekao sam, radite. Vi ste dali svoju stranku njima da se registruju po lakšoj proceduri. Tako je. Izašao sam, krenuo sam svojim putem.
dešava se ljudi raziđu, nismo mogli se dogovoriti. Onda ste pregovarali o tome da stranci Borisa Tadića sa vaše kvote na listi Srbija protiv čekajte, nasilja da vam kažem nešto. Pripadne jedno ili dva mesta i ti razgovori su se završili vašom konstatacijom da nema mesta za SDS, ali ima mesta za dva člana SDS-a ako pređu u vašu stranku. Mislim da to građanima apsolutno nebitno pod broj jedan. Dakle, te liste, jedna i druga, ja im želim da pređu cenzus, želim da budu ostvari što je moguće bolji rezultat. Nisam napao ni jedne ni druge jednom jedinom reču. Svaki put sam odgovarao na ovo što me vi sad pitate. To su napadi koji idu od njih da se sad neko, uvijek neko drugi krije. Zašto dakle, su predstavnici građani u Republičkoj izbornoj komisiji sa liste Srbije protiv nasilja tako podrobno analizirali potpise SDS-a, a ne tako podrobno liste Radeta Baste, recimo? Pa Radeta Baste je odbijena lista, ali ja zaista ne znam, ali ja smatram da ljudi koji sede u RIK-u, bez obzira čiji su predstavnici, moraju da se staraju o transparentnosti procesa, moraju da ukazuju na nepravilnosti. Ako je neko falsifikovao nečiji potpis, i to se dokaže, kogod daje, neki iz Srbija protiv nasilja, to mora se kaže. Zašto je to problem da se krije? Pitanje je da li je analizirana lista, pa svaka je lista analizirana. Srpske napredne stranke, koalicije, SPS-a. Pa zašto, pa da kaže nešto, nije to lista. Samo da vam kažem, pa nije samo lista Srbija protiv nasilja tražila da se ti potpisi odbace koji su utvrđeni su falsifikovani, već sve opozicijne stranke, sve do jedne, i leve, i desne, i ovakve, i onakve. Nije to baš tako. Kaže Radulović. Ali sve ide na našu glasali adresu. Glasali zašto, protiv zaista proglašenja liste SDS Dosta je bilo, ali ne i protiv proglašenja liste Radeta Baste. To je bilo zanimljivo. Ja to ne znam zaista. Tako da mislim da je to potpuno nebitno sada na nekoliko dana do izbora. Da li bi bilo lakše kada bi ove liste prešle ili je za vas lakše da komunicirate sa preostale dve političke grupacije. Dveri, Zavetnici, DSS, Box. Građani Srbije su ti koji će odlučiti ko će preći cenzus i kome će pokloniti svoje poverenje, a mi ćemo komunicirati sa svim opozicijnim strankama koje su apsolutno protiv režima, ali ja imam ozbiljan problem sa time da neke stranke, pa ima ih gomilo, ima 19 stranaka na listi, tokom svoje kampanje ni u jednom momentu nisu napali Aleksandra Vučića i njegovu vlast, ali su vrlo često napadali listu Srbije protiv nasilja. I to je onako za mene prilično važna poruka. Prilično važna poruka, ali opet ja neću nikog unapred da osuđujem, nego jednostavno svako će pokazati i koliko poverenje ima i da li to što rade će građani nagraditi ili kazniti. U fokusu kampanje i borba protiv kriminala i korupcije, da porazgovaramo o nekoliko ideja koje nudite kao lista. Donošenje zakona po kome bi se sudilo svim, sad citiram, političkim akterima bivših režima koji su odgovorni za urušavanje države, ekonomije, moralnih vrednosti kao i ugleda Srbije. Možete li da mi navedete tri imena koja biste vi voleli da budu pod istragom i da budu optuženi? Pa da će biti optuženi, to će da rade institucije, ali oni koji... Verovatno nekoga imate u vidu kada ovo predlažete. Ja to govorim. Ja to govorim. Dakle, ja mogu da pretpostavljam da nisu se držali zakonskih načela i propisa i da su pomagali režimu Zaga Dolovac, koja je glavna žena za tužilaštvo, Nenad Stefanović, koji je šef višeg tužilaštva i predsjednica Vrhovnog suda. Zapravo, to su tri funkcije koje u ovom trenutku državi Srbiji su stubovi pravosuđa i stubovi institucija. Znači, ako nešto ne funkcioniše dole, pa ko bi drugi bio adresa nego šefovi? Dakle, moramo da počnemo od njih. I zato smo mi predložili u programu, i to se nalazi u programu Narodnog pokreta Srbije, vetting. To se sa vašeg sajta skinuo. Koji je već sproveden u nekim zemljama regiona, gde je jasno definisano da mora da se proveri svaka mogućnost veze rukovodioca u pravosuđu ili sa kriminalom, ili zaštitom korupcije, poreklom imovine njihove i tako dalje. Neće građani razumeti kad vi kažete vetting u pravosuđu. Pa vas molim da objasnite šta je. Evo, to objašnjavam. To je upravo to. Ko to proverava? Dakle, ko to proverava? Komitet politički, ko proverava, mi imamo kriterijum, ljudi koji se biraju na funkciju pravosuđa moraju biti dostojni. Da. Ko proverava da li pobednici na izborima, lideri političkih partija koje formiraju vladu, da li oni proveravaju da li su sudije i tužioci podobni da rade svoj posao? Dakle, mi ne želimo u Srbiji da zauzmemo mesto Aleksandra Vučića.
mi želimo da uspostavimo sistem i promenimo sve u odnosu na ovo. Kako? Tako što će svaka institucija raditi svoj posao. Pa neću ja, što bi se ja bavio ili bilo koji moj kolega dobro, sa njima. Dobro, šta je vetting? Dakle, vi predlažete vetting. Samo da završim. Dakle, situacija je sad takva da je da izvršna vlast sprovodi pravno nasilje u državi Srbiji nad zakonodavnom vlašću i na sudskom vlašću, koje treba da budu tri zasebne grane. Je li tako? Dakle, mi imamo sada situaciju potpuno nenormalnu u državi koja mora se promeni. Kad se kaže vetting, to će da rade neke institucije kad se bude zakon. Koje? Zakon kad budemo usvojili. Mi smo usvojili, mi smo promenili ustav koji kaže da tužioce i sudije bira Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva. Da su to dve institucije koje ih smenjuju i razrešavaju. A to znači da oni mogu da se bave korupcijom, da prikrivaju kriminal, da mogu da im, da ne mogu da dokažu poreklo imovine. To svakako to ne znači. Da proverimo. I znate ko će to da uradi? Uradit će oni časni tužioci, policajci i drugi ljudi koji su zdravo tkivo sistema i koje godinama unazad maltretiraju i gaze ako se usude da upere prstom ili radeći svoj posao urade nešto kao što su Milenković i Mitić uradili sa Kuloviom i Jovanicom. Zato da si pitam šta znači vetting. Da li je to ponovo, a to smo imali u jednom periodu, radi se o reformi ponovo pravosuđa. Reforma pravosuđa po Absolutno spiskovima ne. Gde se sudije postavljaju prema tome da li su na liniji političke partije koja ima većinu ili ne. Ne, dakle, vrlo jasno definisano. Ako ti ljudi ne može da se dokaže kod državne institucije koje postoje, ne mogu da dokažu da oni imaju veze sa zaštitom kriminala, zaustavljanjem nekih postupaka, korupcijom i ostalo, nema čega se boje, sve u redu. Nema osvete, nema revanšizma, nema progona, već samo... Jer ovo liči na popularnu frazu 6. oktobar ili na ono što smo slušali dok ste vi bili u Narodnoj stranci kao najavu političkog revanšizma. Ne. Zato i svakako je u predizbornoj kampanji nešto što privlači pažnju pa i podršku velikog broja birača, ali vas pitam u jednoj zemlji gde insistirate na institucijama kako se to sprovodi. Pa tako što će institucije da provere pojedince. Pa vi u svakim institucijama imate ljude koji krše zakon, koji... Pa pogledajte u državama u okruženju. Evo u Crnoj Gori, hapse se predsjednici sudova. Tužioci, hapse se ljudi za koje se dokaže da imaju veze, pa i oni su na udaru zakona. Šta ne valja u postojećem zakonu, gospodine Aleksiću, o ispitivanju porekla imovine, drugom koji imamo od demokratskih promjena, čini mi se, pa je potrebno da vi predlažete i obećavate usvajanje novog? Pa prvo ne valja što se njime legalizuje imovina koja je stečena protivzakonito, a drugo što se ne primenjuje. I taj takav kakav je se ne primenjuje. Pa ja verujem da sam ja jedini političar u državi Srbiji kome je ispitano poreklo imovine od 2010. do 2020. Po nalogu Aleksandra Vučića. Radila je Agencija za borbu protiv korupcije, Poreska uprava, radila je privredni kriminal, sve su istresli što su mogli. Ja sam danima nosio dokumentaciju, mesecima je to trajalo. Zašto to nisu uradili nekom političaru iz vlasti? Je li to manjkavost zakona ili se zakon selektivno primenjuje? Dakle, manjkavost zakona postoji. Zakona. Zato što zakon podrazumeva da se plati određeni porez, ekstra profit ili kako god, i da se legalizuje ta imovina koja može da bude ko zna koliko i tako dalje. Mi želimo da za svako ko ne može da dokaže poreklo imovine, ta imovina mora da bude oduzeta, mora da bude vraćena kroz rasprodaju, kroz transparentnu prodaju i novac mora se vratiti u budžet Republike Srbije. Dakle, tu nema pardona. Vi imate sada situaciju, po podacima Poreske uprave, 135, čini mi se, građana 135.000 građana Srbije u zadnje 3 godine prijavljuju imovinu i plaćaju porez na to, koja se uvećava za 150.000 evra godišnje, a da njihovi prihodi na koje plaćaju poreze ne može da isprati to. Ako oni nisu državni funkcioneri, isto bi ih kačio zakon o poreklu. Isto, pa dakle, znate koliko ima firmi privatnih koje su navezane na ovaj režim tako što im državni funkcioneri omogućuju da dolazi do nekakve imovine, prihoda, do poslova bez tendera, uvećanja poslova. Sigurno vam kažu građani kad idete sa njima po Srbiji, nikad nije bilo, nikad nismo videli to, takvo preispitivanje imovine. Vjerovatno nećemo nikad ni videti. Kažu, zato što su građani izgubili veru u politiku, izgubili su veru u političar, izgubili su nadu da može da postoji zakon i red. A ja vam kažem, ljudi grade, ljudi razgrađuju.
sve može da se promeni, postoje primjeri u svetu gde su zemlje i tekako iz jednog nereda uvele red, sasekle korupciju, pljačku, nama godišnje odlazi i do 2 milijarde evra kroz korupciju. Zamislite kad bi taj novac otišao za penzije, plate, lečenje dece, za zdravstvo, za prosvetu, za poljoprivredu, za sve bi imali. A mi sada grcamo i ubeđuje nas da treba da ćutimo i trpimo, jer može biti gore. Pa ne može da bude gore od ovoga. Govorite, na završnom mitingu obišli smo celu Srbiju od Gračanice do Subotice. Tako je. Gračanica je sastav u Srbiji. Da. Nosilac liste Srbija protiv nasilja Miroslav Aleksić izjavio je, citiram pisanje dnevnih novina, izjavio je u Gračanici da se ta koalicija protivi usvajanju francusko-nemačkog plana za Kosovo. Je li to stav vaš, lični, i Aleksandra Jovanovića sa kojim ste bili? Je li to stav i Srđana Milivojevića? Pa onda, je li to stav i Demokratske stranke i cele liste Srbija protiv nasilja? Dakle, nije nikakva tajna da mi u listi Srbija protiv nasilja imamo razlike između nas po određenim ideološkim pitanjima. To je jedno od njih i to nije nikakva tajna. Međutim, sve razlike u ovom trenutku su potpuno u drugom planu odnosno na ono što nas vezuje, to je da uspostavimo sistem funkcionisanja državi Srbije, da se izborimo za pravdu protiv nasilja i da izgradimo institucije koje će moći da se bave važnim temama i na kraju da stvorimo društvo gde možemo da govorimo i debatujemo o političkim razlikama. Ne mislite li da će prva tema koja će sačekati, pa makar vlada bila i tehnička, a vi govorite o tehničkoj vladi ukoliko biste osvojili većinu na republičkom nivou, o tehničkoj vladi koja bi se bavila upravo ovim pitanjima koje sada pominjete. S druge strane vam se kaže, Srbija je nažalost zemlja u kojoj agendu vlade diktiraju i neke druge sile i prilike u kojoj se zemlja nalazi. Pa se smatra da će na agendi sledeće vlade, mako da je bude činio, prvo biti francusko-nemački plan. Pošto se tiče agende, ne može da je nameće niko spolja osim građana Srbije i nas samih. Barem što se mene tiče. To je lepo, ali naivno. Možda je to naivno, ali ja ne znam, nisam bio do sad u prilici da budem ni deo vlade, niti bilo koja republička funkcija. Ne mislite da ima uticaja, što se mene, pa da ima uticaja zvaničnika, ambasadora, pa nije nikakva to tajna. Svaka zemlja teži ostvarenju sopstvenih interesa. Pa neće nas da voli ni jedna druga zemlja. Svaka se bori za svoje interese. Ali isto tako, mi imamo legitimno pravo da se borimo za naše interese. Nema nametanja spolja ničega što je na štetu Republike Srbije. I kako bi to izgledalo u realnosti? Možemo da budemo partneri. Gospodine Aleksiću, vi kažete, sad nam namećete da se odmah izjasnimo o francusko-nemačkom planu, ali mi nećemo. Jer hoćemo da se borimo, da postavimo sistem na zdrave noge, hoćemo borbu protiv kriminala, korupcije, hoćemo ispunjavanje zahteva građana sa protesta Srbija protiv nasilja, hoćemo da vratimo penzije. Baš tako, pa to odlučimo mi. Pa to ne može da odluči niko drugi, do nas samih. Mi odlučujemo šta će biti prioriteti našeg daljeg delovanja. Recite mi samo, da li je, evo vi, nijedno nije... Kada ste vi bili na severu Kosova i u Gračanici, list Danas je ovako napisao. Zanimljivo je da ovakva poruka nacionalističkijeg i desnog dela proevropske opozicije dolazi u trenutku kada Evropska unija najavljuje da će formalno tražiti od Evropske komisije da uvrsti obaveze iz Ohridskog i Briselskog sporazuma u nastavak pregovora i da ih veže za članstvo, za pregovor o članstvu Srbije u Evropskoj uniji. Pa onda dalje Danas kaže, nameće se onda pitanje da li je deo proevropske opozicije time zapravo i protiv evropskih integracija. Lepo je formulisano, molim vas da odgovorite. Pa nije lepo formulisano, ali ja nisam ni vidio taj tekst, evo sad sam prvi put čuo. Zanimljivo je jako, jer svako parafrazira onako kako misli da treba. Zapravo, ja ne vidim nigde spor u tome da mi kao proevropska opozicija koja teži evropskim vrednostima u smislu zakona, u smislu pravila, procedura, teritorijalnog integriteta, imamo problem ako kažemo da tražimo i insistiramo na vladavini prava i zakona, a to je poštovanje Ustava, i ako tražimo da i za nas važi sve ono što važi za sve članice Evropske unije, a to je da je suverenitet i teritorijalni integritet jedna od osnovnih vrednosti. Je li to stav koji nosioca liste ili je stav iza koga staje cela lista?
to je stav moj, Narodnog pokreta Srbije, ali i mi kao koalicija nemamo problem s time kada bilo ko postavlja pitanje vezano za priznanje Kosova i je li istina, gospodine Aleksiću, da kada ste se vratili sa Kosova, da su vas neke kolege sa liste pitale kad smo se dogovorili da izjaviš da mi ne prihvatamo francusko-nemački plan? Ne, meni nije pitao niko to. Nijedan kolega me to nije pitao, prosto mi znamo da postoje te razlike. Mediji su to izvukli malo iz konteksta jer ja nisam rekao da ja sam vrlo jasno rekao da za nas nisu prihvatljivi sporazumi koji podrazumevaju da Srbija treba da prizna Kosovo i da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija. Za vas, rekli ste, neprihvatljiv francusko-nemački plan. Tačka. Za nas, ne, nije bilo uopšte tema, ali ja sam to rekao što se tiče Narodnog pokreta Srbije, ali nisam protiv toga da se razgovara jer mi moramo da brinemo tim ljudima dole. Ja sam bio sada dole. I ne sada samo u kampanji da razgovaram s ljudima i Mitrovicu i Gračanici, nego sam bio mnogo puta pre toga. Znate to i vi. Idem stalno i znam kako ti ljudi žive. I pod kakvim su pritiskom i od strane srpske liste, od strane Kurtijevog režima. Im je mnogo značilo što ste došli i što su od vas čuli tu rečenicu. Naravno, da im je značilo, ja sam tu i bit ću tu. I mi moramo da brinemo, ali još jedna stvar. Nemojte, znate, ta politizacija i praktično sad se koristi to kao neka vododelnica francusko-nemački sporazum. To je Vučić prihvatio. Pa zar nije? Pa to je Vučić prihvatio. Ko je prihvatio to? Ali je pitanje šta vi radite? Ne, to su... Pa kako šta radimo? Pa razgovaramo... Vi kažete, prihvaćeno je, prihvatio je Vučić, onda prihvatamo i mi, ili ne, mi ne prihvatamo i to ćemo pokazati u Skupštini tako što ćemo dići ruku protiv tog plana. A kog plana? Francusko-nemačkog. Ko je taj plan još vide osim na sajtu gde možemo da ga vidimo? Tvoj plan je videla Vučić Aleksandar, video Priština, Christopher Hill, video Borelj, video Lajčak. I Aleksandar Vučić. I Aleksandar Vučić. Mi dva puta zakazujemo se. Zato što ga niko nije video. Nešto ga niko nije video. Ja vas pitam, za to što ste videli, da li dižete ruku u Skupštini da podržite ili da glasate protiv? Ako podrazumeva priznanje Kosova, ako podrazumeva članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, ne, ja ne glasam za to. Dobro. I to sam ponovio milion puta, ali sada u kampanji, vrlo perfidno, neke liste i neki ljudi koji gotovo da nisu otišli dole da se nađu ljudima, koriste tu temu kao neki dokaz patriotizma. Zašto je perfidno? To jeste važna tema. Građanima to pokazuje istraživanje. Jeste, ali da vam kažem nešto. Neki ljudi nisu iskreni u tome. Ja vam kažem da nisu iskreni u tome. Pa neću da govorim, pokazat ću to vreme. Izborni test, ako mogu da vas zamolim, da brzo odgovorite na pitanja koja postavljamo svim učesnicima predizbornih razgovora. Da li Srbija treba da prihvati de facto nezavisnost Kosova? Ne, pa dobro, to smo već... Ukoliko bi članstvo u Evropskoj uniji i napredak članstva, onako kako se sada stavlja na dnevni red, bilo uslovljeno priznanjem nezavisnosti Kosova, kako biste se izjasnili za ili protiv? Ne možemo da kršimo Ustav Republike Srbije, niti možemo da kršimo vladavinu prava. Da li su masovno ubistvo đaka u Vladislavu Ribnikaru i selima kod Mladenovca dokazi da je u Srbiji zakazao sistem? Apsolutno, ja tu nemam nikakvu dilemu. Da li biste podržali ograničavanje reality programa na televizijama sa nacionalnom frekvencijom? Ne samo ograničavanje, ja bih ukinuo. Da li Srbija treba da podržava Republiku Srpsku u ostvarivanju njenih interesa u Bosni i Hercegovini u skladu sa Dejtonskim sporazumom? Treba. Da li treba uvesti sankcije Rusiji? To principijelno sam protiv uvođenja sankcija bilo kome, a i ta odluka i svaka druga treba da bude vođena isključivo interesima Republike Srbije. Da li Srbija treba da jača ili slabi svoje veze sa Kinom? Treba da jače veze ne sa Kinom, treba da jače i sa Indijom i sa svim drugim zemljama s kojima možemo dosadno saraditi. Treba li omogućiti iskopavanje litijuma u Srbiji? Ne. Da li EPS treba da ostane u vlasništvu države ili da bude privatizovan? Apsolutno vlasništvo države. Hvala što ste govorili u pravom uglu. Miroslav Aleksić, nosilac liste, jedan od dva nosioca liste, Srbija protiv nasilja. Ostanite uz RTV. Sutra poslednji u serijalu predizbornih razgovora. Vidimo se u 17.20.